Tako je paljenje Kurana, a posle toga i Talmuda i Biblije zapalilo svet. To bi mogao da bude radni naslov ovog prelistavanja, a nije da nismo najavili. Kad smo razgovarali o tome kako izgleda zapravo život u zemlji koja se možda i najbrže u Evropi promenila, a Švedska to jeste, mnogo puta smo govorili da to nasilno brisanje razlika i pokušaj da se sve izjednači ne može da uradi dobrim plodom. Naprotiv, neke vrste ekstremizma kao da jačaju. O tome, o njenim glumačkim i rediteljskim projektima, o povratku na švedsku scenu, pričam ovog jutra sa Jelenom Milom, našom glumicom, uvek kažem našom glumicom u Švedskoj, ali je u stvari definicija prostala vrlo, vrlo, vrlo problematična. Može da bude i švedska glumica kod nas, ili tako, da. Dobro, juče je vest da je gorela švedska ambasada u Iraku, prilično uznemirila svet, nekako smo mislili da su za nama ti islamsko-hrišćanski ili istočno-zapadni sukobi. Kako je sve počelo, da podsjetimo? I prvo, da li je to najvažnija vest u Švedskoj trenutno? Pa ja sam, pravo da vam kažem, ovih dana u Novom Sadu, tako da nisam mnogo pratila što se dešava, ali evo čujem se ovdje iz prve ruke. Pa kako da vam kažem, svaka akcija budi reakciju. Možda Šveđani nisu toliko krivi, to je kriv taj političar danas koji se drznuo pre par godina da krene da pali Kuran. Ideja svega toga je ta priča o sekularizovanom društvu, demokratskom društvu, građanskoj državi u kojoj zapravo religija je neka nevažna stvar. To nije ono nešto što definiše društvo, te i Kuran postao obična knjiga. I on je počeo da pali Kuran prvo u Danskoj i izazvao katastrofalne reakcije. I onda se proširio po nordijskim zemljama, u smislu došao i do Švedske. E sada to je postalo vrlo, vrlo, vrlo osjetljivo u vremenu Erdogana, zabrane ulaska u NATO, paljenja, cele te priče sa Kurdima. Mnogo je to politički zamešano ili umešano, tako da je tu jako teško definisati ko je ekstremista, ko se bori za prave ljudske vrednosti, čije su to ljudske vrednosti, da li je to ta demokratija koja je na neki način anulirala prisustvo religije ili je poštovanje religije prapočetak stvaranja neke realne demokratije. Tako da, koji onda ne pripada tom nekom totalitarizmu, o čemu se upravo bavim u posljednjem komadu koji radim, ali o tome možemo malo kasnije. Da, u drugom delu ćemo... Tako da mi je na neki način jasna, jasan prosto i poruka i informacija, to je da kao što je Švedska dozvolila da se u vremenu najveće, kako da kažem, ujdurme oko primanja u NATO, Erdogan koji je takav kakav ne treba da bude, im ne dozvoljava s jedne strane, a s druge strane prisustvo Kurda i tako dalje. Sve je to napravilo jako veliko zamešateljstvo. Prosto političko, pa i kulturno, a da ne kažem, dirnula ta religiozna osjećanja i naravno reakcija je bila da ako ne mora da gori knjiga, ali ovdje će goriti možda cijela ambasada. Ja zaista ne znam razlog svega toga, ali... To je reakcija na paljenje Kurana. Ovo je jedna od fotografija iz Bagdada. Juče stotine demonstranata su nasilno, naravno, ušle u švedsku ambasadu i zapalile je. Nemamo podatke o tome da li je neko neposredno bio ugrožen, osim što je ugrožen, da kažemo, i svetski mir ovakvim dešavanjem. Kakva je atmosfera kad nisu ovi ekstremni događaji u pitanju? Pa, kako vam kažem, napet je bilo ovo vreme, generalno, početka rata, ovih 515 dana više, koliko traje 12 dana, koliko traje ovaj sukob, vrlo je bilo nezgodno i evo još uvek se nekako ne zna. Dobila sam informaciju zvanično da je Švedska primljena, ali izgleda će se tek nešto u oktobru odlučiti zvanično u parlamentu u Turskoj. Tako da, kako da vam kažem, pošto se bavim umetnošću, pratim naravno što se dešava u politici, ali ne volim da komentarišem to iz prostog razloga što čovjek lagano pogreši i ima mišljenje, evo za početak, ovo što se dešavalo s našim kolegama u Beogradu, koje je izazvalo, ja zaista smatram da glumci trebaju da se bave glumom i mislim da scena ima dovoljno prostora da se svakako, sva druga razmišljanja i mišljenja javno i jasno i možda i dublje i tačnije iznesu na sceni. Tako da reakcija, ovo je bila malo, ajde da kažem,
jača i prosto je otišla u nekom pravcu koji više nije mogla se niti da se štiti, niti da se napada. Nekako prosto je bilo... Ali upozoravala si u stvari na to nasilne pokušaje brisanja kulturoloških razlika u Švedskoj i u Zapadnoj Evropi uopšte. Upozoravala si na jedan neprirodno, čak i za diplomatske odnose, grub odnos prema Rusiji, ruskoj manjini, ruskim vrednostima i kulturi, čemu god. Dakle, preliva se neprestano politika na kulturu. Nažalost, kultura na politiku nikad nije smer obrnuti. Malo možda negde, u nekom momentu možemo izvući neki moment, ali je zaista jako malo. Pa, na primjer, Vima Wendersa film Nebo nad Berlinom je bio 88. napravljen, da bi 89. Desio se pad zida. Ne mislim da je Nebo nad Berlinom nešto uticalo, ali nekako kao da je proreklo to što će se dalje dešavati. Tako da se dešavalo i da kultura nekako napravi taj prvi iskorak o nekom drugom načinu razmišljanja, koje onda povuče, otvori, kako da kažem, prosto se napravi neka sinergija ili ti razmišljanje grupno koje onda pomera i druge stvari. Mislim, da, politika i kultura, apsolutno. Međutim, ovde mi je, mislim, zaista žao Švedske, zato što Švedska nije glavni akter u svemu tome, jer je čovek danac, odmah da se dogovorimo. Tako da danac je tražio dozvolu da u Švedskoj to uradi, a vi u Švedskoj možete uraditi šta god hoćete. Možete stajati ispred predsednika države, ajde kažemo premijera, i pevati mu balade, serenade, govoriti mu sve što je loše. Policija će vas samo ljubazno zamoliti da se uklonite ako to prevaziđe neke normalne okvire. To je to što ta zajednica na neki način dopušta, jer ima uslovno rečeno kontrolu, a s druge strane, kad krenemo malo više istočno, a da ne govorimo o ovim zemljama koje nemaju tu vrstu demokratije, to se onda može tumačiti drugačije. S druge strane, naravno, jasna je reakcija Danca, da tolika količina izbeglica, tolika količina neuklapanja u novi sistem, u novo društvo, tolika količina prosto izolovanost u okviru istog društva, traženja istih prava. Mislim, svi mi dobijamo ista prava kad dođemo u neku drugu zemlju, s tim što mi bi zadržali naša koje smo poneli i malo dobili njihova. Malo je... Uglavnom financijska, da. Naravno. A ova ostala kao, ne, mi to radimo ovako, u redu i to dozvoljavaju, ali prosto to društvo, da bi otvorilo tako granice, mora poštovati sve. Znači, svako ima pravo da uradi, uslovno rečeno, u zadatim okvirima šta hoće, pa i to paljenje Kurana. Naravno, razmišljala sam o tome kako bi se osjećala da se, recimo, Biblija pali usred Stokholma. Mislim, ne bi mi bilo sve jedno. Prosto bila bi onako, čekaj, šta se desi. Ali šta bi mogla da uradiš tim povodom? Pa ja lično ništa. Mogla bi samo da ima mišljenje o čoveku da ima neki problem. Ili privlači pažnju na pogrešan način. Privlači pažnju. Mislim, problem je što, kako da vam kažem, počeo od švedske zastave koja u sebi ima krst preko svega ostalog što Švedsku definiše. Jasno je da je Švedska jedna izuzetno hrišćanska zemlja. Ona jeste protestantska, ona jeste odvojila crkvu od, uslovno rečeno, države i od građanstva, ali je i tekako prisutna ako se malo zagrebe u te, ajde kažemo, starije krugove ljudi koji se ipak sećaju Švedske od pre 20 godina i ne moramo dalje da idemo. Tako da ja razumem, i ostalom imamo i pojavu ovih švedskih demokrata, sferi demokrata na koji se zovu zapravo nacisti, nacionalisti, znači dižu svest o Švedskoj koja prosto mora da malo pazi, vodi više računa o sebi, svom poreklu, svom identitetu, jer nekako u toj demokratiji se taj identitet najlakše lako se izgubi. Tu je zapravo sad mera, do koje mere je identitetsko jako važno zadržati, a s druge strane koliko otvoriti vrata i prihvatiti sve ostalo. Ja mislim da tu Balkan ima jako, kako da kažem, mnogo iskustva. Mislim da tu Šveđani mogu mnogo više da nauče. Sad ćete ovo iznenaditi, ali namerno sam odabrala. Sinoć je u Beogradu bila specijalna projekcija premijera filma Oppenheimer. To je film na kojem se uz Barbie, ali to je druga priča, potpuno druga tema, na planeti najviše govori. Briljantan Cillian Murphy igra čuvenog fizičara Oppenheimera, koji je izmislio atomsku bombu, dakle, zajedno sa svojim kolegama radio na tome. Hajde da vidimo kako izgleda trailer iz filma Oppenheimer. Zašto to sada hoću da pokažemo Jeleni? Zato što u jednom trenutku kada
kada je samoubistvo u njegovom stanu ispred, s kojim je bio u braku, prva inače doktor nauka na Voclavski univerzitetu, žena, da bi Fritz Haber dobio Nobelovu nagradu 1918. za svoj pronalazak. Tako da, on je Jevrin koji otkriva, znači, gas koji se kasnije, zapravo u Drugom svjetskom ratu, itekako patentira za za ubistva samih Jevreja. Tako da su neke apsurdosti nauke, pa to je taj... Zloupotreba ili upotreba ili kako god. Kažem vam, neko ko otkriva odjednom napravi sam oružje protiv sebe, u suštini je nešto što je pakao prošlog veka, jel? Da. A dizano je neki pijedestal od strane nekih, a s druge strane je vršeno. Tako da su te igre zakulisne jako zanimljive, jer mene sad zanima kako Švedska daje Nobelovu nagradu 1918. Da samo vratimo, gledamo sad inserte iz tvojih filmova, ali vratit ćemo se na Oppenheimera ponovo, koji smo sinoć gledali. Ima jedan moment koji se fantastično poklapa sa tvojim radom, kada kaže Einstein u filmu: ja ne znam matematiku, ali imam ideju. Kako je, ko je u stvari Einstein uradio matematičke zadatke u njegovom doktoratu? Pa, kod jedna žena koja je bila totalni genije i za koju sve više i više znamo mi, ali Boga mi počinje sve da zna, zahvaljujući nas par koji se bavimo i dalje tom tematikom, a to je prisustvo žena u nauci broj 1 i Mileva Marić-Einstein kao genije matematički koji je imao sreću da stane, ne, mislim da je Einstein imao sreću da se pojavi pored nje, da mu ona završi matematičko spuštanje tih ideja, ali molim da se ima u vidu da Einstein nije stvorac ideja, da je ona samo neko koje je sprovodio rješenje njihovo. Da biste vi napravili nešto u matematičku, znači u formulu, morate ne samo ideju prihvatiti, eventualno morate je nadograditi i u tom smislu učiniti, materializovati u krajnjoj liniji jednom matematičkom formulom ili već čime, šta su već koristili za svoje istraživanja, tako da tu Mileva, naročito ta 1905. godina je ta godina njihovih čuda, kada su zapravo iz pet naučnih oblasti uradili, promenili, ajde kažemo, osnove fizike. I ono što je meni zanimljivo, znači ako je ovo, to se znači dešavalo između dva rata. Znači, 21. Einstein dobija Nobelovu nagradu, a 905. kreće sa svojim, ajde kažemo, epohalnim otkrićima, tako da je film sniman, zapravo priča filma o kojoj pominjemo je tu negdje između, ajde kažemo, 910. i 920. Bez da ga gledam. Kaže on tu da nije dobar matematičar, svi su se u sali, čini mi se, nasmejali, zato što znamo komu je radio matematički proračun. On je bio, on je izbačen iz škole kao loš matematičar i nije mogao da upiše univerzitet. Mislim, to su krajnje fizički dokazi. On je upisao politehničku školu zato što nije mogao da uđe na univerzitet zbog neznanja matematike. Šta si najvažnije otkrila radeći na Milevi Marić u vezi sa njihovim odnosom i u vezi sa našom naukom? Pitam i zato što je danas Nedeljnik otvorio temu u vezi sa tim koliko nas stvarno košta odlazak najpametnijih iz Srbije. Naslovna strana, u stvari, sad ćemo da vidimo kako izgleda, odliv mozgova. I ona je bila taj mozak koji je otišao iz Srbije, najprije da se obrazuje, onda se nikad više u stvari nije vratila. Šta je najvažnije što si otkrila o njoj i šta misliš o tom odlivu mozgova i kroz prizmu sopstvenog odlaska sa dva fakulteta iz Srbije? Da, da. Pa, šta reći? Moja priča je moja priča. Mislim da je Milevina priča njena priča. To sigurno. U smislu da, ne mislim da je ona svesno želela da ode. U ostalom, kako da kažem, Vojvodina je tad bila pod Austro-Ugarskom. Znači, Vojvodina je isto bila delimično kod kuće, tako da kažem, jer je ona bila primorana i za vreme osnovnog školovanja da ide u Srbiju u školu, pa je onda otišla u Hrvatsku, u Zagreb tadašnji, u njihovu kraljevsku gimnaziju i posle toga zapravo nastavlja dalje. Tako da je ona već imala od starta svog obrazovanja, u početku svog obrazovanja, ona imala nekakvu nomadsku priču. Ja mislim da
kreće prvi svetski rat, onda dolazi drugi svetski rat. Ja samo mislim da je ona imala potrebu da se negde oseti kod kući. Naravno da je Novi Sad i Kać i sve to gde sada boravim dosta deo njenog života i njen dom. Međutim, mislim da je ona drugi deo svog života zapravo dom napravila u Cirihu, kojem se uvek vraćala i kojem je zapravo, da ne kažem, za uvek ostala. Tako da je tu ona sa Einsteinom napravila neko svoje gnezdo i u tom smislu tu možemo možda da se poistovetimo da ja sad recimo u Švedskoj kad mi kažu idem kući, da, ja imam dve kuće, jedna je gore, jedna je ovde. Jedan deo života je bio ovde i svakako uvek se ovde osjećam kao kod kuće i zapravo sve mi je ovde kao kod kuće, a u Švedskoj, pošto boravim već 20 godina, prosto i tamo mi je u redu da budem. Da, da. Dakle, ovde Mozgova može da bude na neki način i produktivan. Problem je, da. Pa ne, mislim da može biti produktivniji nego boravak ovde. Jer mislim da Srbiji mnogo više možemo da pomognemo boraveći tamo. Zato što je nekakva vrlo negativna, ajde kažemo, ujdurma napravljena ovih 90-ih. Jeste išta promenilo? Pa nije, nije. Čak imam utisak da je sada ušlo u neku fazu očvršćavanja. Zato sad imate nekakve grupe koje sve što se pojavi, recimo na iskustvu Malagurskog kao jednog mlađeg reditelja koji se bavi, je tako istupa na neki tvrđi način o nekim istinama o nama. Ne moraju biti istine, ali su prosto nekakve priče u kojima ne znamo. One jesu istinite, ali se retko čuju. To imamo s jedne strane i imamo sad nekakvu kliku nekakvih ljudi, mislim da je spojena Švajcarska, Švedska i Kanada, koje momentalno šta god se pojavi na nebu u kulturološkom smislu, koje ima pozitivan, kako da kažem, neko pozitivnu sliku o nama, odmah nastupa od Handkija, koju sam lično iskusila, preko, eto, onda sam preko Malagurskog zapravo videla Mustru koja se pojavila, da postoji jedan grupa ljudi koji je zapravo sve što se pojavi iz Srbije u, za početak Evropi, prosto skida ne fizički, zapravo i fizički, Malagurskom su zabranjivali da ulazi u te sale, ali pre svega u tom hakovanju, znači u tom nekom virtualnom svetu, tu su nam vrata prilično zatvorena, zato što oni imaju mrežu koja to odmah nešto blokira i kreću neku svoju kontrafazivu. Tu nismo organizovani. A to je na svoj koži osetio koliko god je organizovan, popularan i uspešan i Novak Đoković. Danas je... Da li da komentarišemo kako je publika bila? Navijenje. Znači to... Takav primer... Ja mislim, Novače, ako nešto slušaš, hvala za genijalan meč. Nije izgubljen, on je dobijen. U onim uslovima je zaista dobijen. U uslovima je dobijen. Zašto smo se našli baš danas? Bio je drugi datum u pitanju, ali smo htjeli, evo time zaključujemo razgovor, da to bude danas. Danas je praznik Svetog Prokopija, po njemu recimo nosi grad Prokuplje ime. Sveti Prokopije je izuzetno poštovan svetitelj na celom Balkanu kod pravoslavaca svih, jer je on u vreme cara Dioklecijana zloglasnog kao njegov visoki oficir priznao da je hrišćanin. Sa Balkana, iz Srbije je 18 rimskih imperatora, sa Balkana još i mnogo više. Pogrešna je podela i naš pokušaj sada da ih tražimo kao Srbe ili neku drugu naciju, oni su bili rimski građani, drugačije je to da funkcionisalo. Ti igraš carice. Ko su one? Pa za sada je ova jedna koja je apsolutno aktuelna još od 2013. godine, carica Jelena, majka cara Konstantina, Milanski Edi 1700. godina, znači u Švedskoj pričamo o ravnopravnosti religije između ostalog, tako da ću da kažem da je Balkan mnogo toga imao da uči i još uvek uči ostatak Evrope. Tako da u tom smislu Jelena imala apsolutno mesta da ima premijeru i u Stokholmu i onda da se igra po celom, ajde kažemo, regionu ovde kod nas, Balkanu, Srbiji, Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini. E, sada je neka priča da će Jelena preći u film. Napravili smo jedan teaser koji zapravo uvodi u celu filmsku priču i to je ime jedan, ajde kažemo, poseban ključ rešavanja ovoga filma, to je ispovest majke u suštini. Pošto Konstantina nije lako odbraniti glumački sa svim što je radio, međutim, stradanje majke tu mislim da nosi njegovu priču. Šta si još priprema i dešava? Pa dobro, evo sad, kad smo već kod Jelena, onda je neka Jelena Balšić sada na putu. Isidora Sekulić se isto kuva
jedan razgovor sa Njegošem. A ono što mi je trenutno aktuelno, što zapravo je trebalo da bude već premijera u maju, to je dosude, priča upravo o ovom Handkeju i Assangeu i Sokratu i osuđenicima Haškog tribunala. Tako da nekako pravim jedan mali omaž večnim osuđenicima koji sede još uvek na svojim klupama i čekaju svoju osudu od strane nekakvih država i sistema koji ne puštaju, jednostavno dozvoljavaju istini da izađe na površinu. Tako da imam jedan onako pozamašan zadatak i moram priznati da nije lagan, jer mi je već dva švedska, mislim, glumce su mi otkazali učešće. Ne mogu da razumeju o čemu govorim. Stvarno? Kako? Da, ne mogu. Ne mogu da isprate priču kako je to demokratija, pa zar te zemlje ne žele demokratiju? Žele, ali ne žele totalitarizam kroz demokratiju. Aha, aha. Tako da tu preispitujemo i onda objasnim Assange. Šta je problem sa Assangeom? On nije silovao te žene zato što su žene među vremenu povukle sve to, ali on i dalje zatvoren. I sada se čeka, jel, njegovo ajde, kako da kažem, slanje za Ameriku, i krenula je baš u ovom mesecu, u julu je bila velika kampanja, ponovo je Assange da se slučajno ne desi, da se oslobodi i tako dalje. Tako da će ova predstava, koliko je krenula ideja da bude omaž Handkeju i njegovom dodeli Nobelove nagrade, smatram da je Handke podjednako bio osuđen kao i svi ljudi koji misle drugačije i imaju pravo da misle drugačije. Julian Assange zapravo jeste najveći mučenik savremenog doba. Ja ću pratiti njegovu posljednju fotografiju koja je jeziva. Ušta se čovek koji je relativno mlad po godinama, on je tu negde 50-ak godina pretvorio tokom boravka u zatvoru. Ovo je posljednja fotografija koju u stvari imamo. I ja sam nešto čula da... Nekako je, čini mi se, svet odustao, iako je Švedska odustala od tih optužbi za silovanje, svet odustao od Assangea. Nije. Ne? Nije. Ja mislim samo da ne dobija. Ne, ja samo mislim da on ne dobija medijskog prostora. Svako živ koji je čuo za njega, dobro, ovdje i lepo izgleda, ima još jedna gora, fotografija je bila po Facebooku, onda piše, pazite, fake je, hoće da nas uplaši. Da. Tako da se puštaju fake fotografije gdje je nešto otekao, nema zube, misli svašta, kao da li je ovo Assange, i onda ide dole, ne, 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 fake je ovo, samo hoće da plaše ljude da ne razmišljaju dalje sami. Znači pominje se, pominje se. Ne, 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 pominje se i vrlo je živ i vrlo je, evo sad i ovaj pozorišni tribunal gdje smo trebali da imamo premijeru, koji nam je otkazao premijeru za decembar, oni odjednom uleću sa svojim premijerom, tako da ću vidjeti da li ćemo u tribunalinu imati, ja malo ne volim kada ljudi prosto, što kaže Tesla, nije mi žao što kradu ideje, nego mi je krivo što nemaju svoje. Mislim, desio se još jedan Assange, jedna predstava, tako da ćemo vidjeti da ćemo imati premijeru do osude, ali Assange prosto, on je postao ključ razumevanja trenutno patnje, ja bih rekla, na planeti. Znači, jedna istina ne može da izađe na videlo zato što neko ima pravo da je drži zatvoreno. I sad ide pitanje, ali on je to nelegalno dobio? Da, ali šta sad trebalo je da živimo večno u legali sa lažima koje su skrivali ti? Dobro si to rekla, da. Tako da ne možemo, šta znači ilegalno ako nas laže? Ako govore istinu, onda je zaista to nelegalno, pošto je otkrivena neka istina do koje niko nikada ne bi mogao doći. Mislim, došao bi verovatno, ali eto, tu sreću imao Assange. Ispostavilo se i životnu nesreću, da, ali on je neko ko, da, to, da izdrži. Treba izdržati, nije sam, nismo organizovani, pošto je planetarni problem i ne može planeta da se dogovori, ali misle da će biti velika reakcija ako se bude eventualno, jer i rade umetnici, rade, stvaraju neke socijalni mediji, nešto se dešava. Mi to u mainstream medijima ne vidimo. Ne postoji. O njemu se ne razgovara, ne postoje. On ne postoji. Ne postoje javne tribine i društveni dijalozi na temu situacije. Pa to je ista priča kao, ajde kažemo, Haški tribunal. Ne kažem da su svi ljudi koji su tamo stradali, znate, oni su dovedeni tamo da bi nestali. Ne da bi im se osudilo, jer nimalo zašto da se sudi. Razumete? Oni su prosto tamo nestali i to je ta priča kojom ja i u predstavi objašnjavam. Naser Orić nije nestao. Ne, pa ne, kažem neki. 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 Mnogo hvala, Jelena, na gostovanju i vidimo se uskoro ponovo.
čitajte između redova i novine i realnost. To bi moglo da bude poruka. Jelena Mila, bila gošća Prelistavanja.